Što bi bilo da su Plenković i Milanović friendovi? To mi je, znači, genijalna ideja. Volim tu sliku, imao sam neku sliku njih dvoje ovoga, na biciklima. Onda ne znam, ono, voze skate, piju kavu zajedno i nasmijani su. Znači, ta slika je zapravo toliko divna da zaista da ih vidimo takve u stvarnom životu, bilo bi, ajmo reći, onak optimizam od vrha bi dolazio nekako, ne? Mislite da bi to, da bi to za zajednicu bilo bolje? Do. Da? Mislim da bi to, evo, ono, doslovno kažem, to bi nekako širilo bi nekakav optimizam i mogućnost pomirbe. Znači, nije bitno što si ti ovakav, ja sam ovakav, ja razmišljam ovako,